Mislim da se ti pojavljuješ u ovom videu. Jesi li to ti? Sad, nemojte da mislite da sam ja malo skrenuo, pa sad ja nešto šaljam neke poruke nekome sad tamo kome gleda. Ali to je poruka koja prati link koji su dobili mnogi korisnici Facebooka i Instagrama sa pozivom da vide šta se to krije iza tog linka. Reč je o internet prevari i virusu koji preuzima naše, vaše lične podatke. A neki korisnici su se žalili da su izgubili čak i novac. O ovoj temi razgovaram sa Vojislavom Rodićem, IT stručnjakom i profesorom na Elektrotehničkom fakultetu. Dobar dan, profesore. Nisam profesor, to je malo... Nemojte, ne ljutit će se neki profesor. Niste profesor? Nisam profesor, IT stručnjak. Radim u svojoj privatnoj firmi. Ali ne radite na elektrotehničkom, niste profesor na elektrotehničkom. Ne, samo sam diplomirao. Dosta davno. Izvinjam se u ime kolega koji su mi ovo napisali, a izvinjam se gledalcima što nisam vas pitao pre nego što ste ušli da se dobro informišem. Nema problema, ja sam počastovan komplimentom, ali ipak nije. Izvinite. Ali ste i tekakav stručnjak, jer ste i pre neki dan bili gost u emisiji 150 minuta. I da se vratimo na ovu priču, mislim da se ti pojavljaš u ovom videu, jesi li to ti? Da li ste možda vi dobili ovakav link, kao što sam ga dobio? Kako da ne, prekjuče sam dobio. Od koga? Od nekog od prijatelja, od par hiljada prijatelja sa Facebooka. Koga poznajete ili ne poznajete? Koga ne poznajem. Ja sam dobio od nekoga koga poznajem. I to je isto, još ubedljivije. Da, dobro. Ali kako je moglo taj da mi pošalje, a u stvari nije mi poslao, i izvinjava mi se posle i kaže ja ti nisam poslao. Ili je neko ovladao njegovim nalogom pa je iskoristio priliku da pošalje na sve prijatelje istu poruku. Što znači taj neko ko je dobio već ovakav link, on je otvorio šta je otvorio i šta je pronašao tu i kakav je sebi problem stvorio. Svi ti pokušaji prevare se najčešće svode na preuzimanje vaših podataka. Kojih podataka? Pre svega podataka za logovanje na Facebook, Instagram i druge takozvane društvene mreže ili neke druge servise. I zašto je to uopšte bitno? Dobro, neko će umesto mene negde da se uloguje. Dobro. Bila je zanimljiva priča prošle jeseni, da je jedan bračni par bio zainteresovan da radi u inostranstvu, pa su upravo u jednu od Facebook grupa videli oglas firme koja prikuplja zainteresovane za gostovanje, za rad u inostranstvu. Javili su se, pa je usledila komunikacija preko Vibera, vrlo kulturna, vrlo detaljna. Dobro. Šta je sve potrebno dokumentacije. Znate, uvuku vas u razgovor koji je profesionalan, vrlo ljubazni. Ja sam, kad sam čitao to posle izveštaja na kraju, očekivao da u nekom trenutku traže da odu na neki online, da popune formulare i da plate neku taksu. Ne, nije čak ni to. Nego otiđite na formular, pripremite te dokumente, evo vam link, dobro, kliknite i ulogujte se vašim Facebook podacima. Što je inače vrlo često, da ne bismo na raznoraznim servisima koje koristimo svaki put ponovo unosili adresu e-pošte i izmišljali neku šifru pa je pamtili, sve je češće da vi možete da se ulogujete nalogom ili Facebook ili vaš Gmail nalog, pa jednostavno da to iskoristite za druge servise. I kad su to uradili, šta se desilo? Su izgubili pare? Ne. Izgubili su pristup svom Facebook nalogu. Sad vi ćete opet reći, pa dobro, i šta s tim? Ajde, neprijatno je, godinama imaju, to im služi za vezu sa prijateljima. Imate fotografije, imate sve i svašta tu, da? Ali, neko drugi je preuzeo, promenio šifru da više ne možete da se ulogujete, odmah je blokirao vaše prave prijatelje, one koji su vam bliži, što je lako zaključiti iz stepena interakcije. Tu su fotografije sa porodičnih druženja, rođendani, slave, godišnji odmori, razni komentari. Ali šta će im to? Šta će im to? Kada preuzmu vaš nalog, onda sa tog naloga pojavi se neko u vaše ime, znači kao da vi kucate vrlo pohvalne ocene o nekom servisu. Bilo da je upravo taj servis za rad u inostranstvu. Ili da su, na primer, čak i one vrlo nekorektne stvari tipa kupite, nameštene su te i te utakmice, daćemo vam kvote, pa sigurno dobijate klađenje. I sad pogledajte koliko je truda uloženo
da bi se došlo do vašeg naloga, da sa tog naloga vi po znacima navoda, ubeđuju nekog trećeg, četvrtog. Pa će vaši prijatelji misliti da su to vi. Da. I sad, logično pitanje je, pa dobro, zar nije lakše napraviti lažni Facebook nalog, što se radi masovno, pokupite fotografije na nekim drugim servisima, izmišljeno ime, prezime. Ali to nisu pravi prijatelji, da? I to nije tako ubedljivo. Nije. Znači, vrlo često sam dobijao takve upite. A da vas pitam sad, imam više pitanja. Kad dobijemo ovakav link, mislim da se ti pojavljaš u ovom videu, jesi li to ti? Što vam kažem, ja sam dobio, ne to od mog bliskog prijatelja. Ja krenem na link idem, i vidim da je tu nešto sumnjivo i prekinem. Ali ima oni koji ne prekinu, se zove download tog linka. Šta će se njima desiti? Zavisi razne stvari. Ja prvo nisam kliknuo. Dobro. Ili ćete dobiti neki virus koji, za razliku od onih nekadašnjih virusa koji su vam brisali podatke na disku, pa je to bila najveća štita, najčešće se sve svodi uvek na preuzimanje nekih vaših podataka. Pazite, sve je povezano. A da vas pitam samo, sad tu kad ste rekli podaci, to mi je interesantno. Vi na telefonu, evo ga ovde, evo u tim pametnim telefonima, imate opciju da telefon zapamti sve vaše šifre i naloge, ali tako, da se ne bi mučili. To podrazumevam i one gde je vaša kartica i sve ostalo. Da li takav virus i takav haker i takva kriminalna organizacija može da preuzme i takve te stvari, te pasvorde sa telefona? Postoje servisi upravo za tu namenu, password menadžeri, gde desetine vaših naloga vi pamtite da ih ne bi zapisivali. Ti servisi kažu mi smo pouzdani i zaista najviše moguće ulažemo u našu bezbednost, ali je samo pitanje vremena kada će oni biti žrtve, kada će neko njih da napadne i da dođe do svih takvih šifara. Ali čekajte, to je očigledno da neko ko sedi tamo u nekoj firmi, kriminalna već sad IT neka firma. Možemo slobodno tako da kažemo firma. I radi za platu, to nije više I možda i za procenat, za bonus. Tako je, to nije više haker od 15, 16, 17, 18 godina, to je sad firma. Evo, koleginica me sad pita, pošto imam slušalicu iz režije, ja sam kliknula, šta sad ja da radim? Ali imate rešenje za nju i za sve ostale koji su već kliknuli, koji su uneli virus u ovaj svoj računar? Bilo bi dobro da imate antivirusni program koji je ažuriran. Pitanje je da li će pronaći, o čemu se radi, to je prvo pitanje. Dobro. Drugo pitanje je šta se u stvari dešava, jer vrlo često taj klik vas vodi na neku adresu. Da li ona nastavila dalje? Nije nastavila dalje, evo javlja mi, nije nastavila, što je sva sreća, Miro, sva sreća. Ali da je nastavila dalje, pa ne, ja kažem, ovo je ozbiljna tema. Ja se smejem zato što je to toliko se puta već ponavlja. Pa da, ali kako mi da spremljamo? Da krenemo od početka. Ovaj video, da li si ti možda na njemu? Pa ste vi odmah, znaš što vi pomislite odmah? To je posledica naše kulture da se slikamo ne znam koliko puta dnevno ili slikamo sve oko sebe ili se snimamo. Ajde sad da se slikamo, evo gostovao sam kod vas, non stop slikanje. Kako je izgledalo fotografisanje pre 50 godina? Imaš film sa 36. Imali smo fotoaparat. Smena 8. Pa se vratimo sa letovanja, pa imamo još 6 snimaka. Pa ajde da vidimo gde ćemo da iskoristimo, pa posle par nedelja odnesete da se... A sada hiperprodukcija, svako je svoj režiser, glavni glumac i naviko je, i svako je znatiželjan i svako se često snima, što reče jedna, ja sam baš prošle nedelje, sam bilo na nekoj žurci, videla sam da je neko snima, bila sam ja tu, možda sam ja tu. Kombinacija znatiželje, kombinacija promene navika i ulazite u neku od varijanti sa lošim ishodom, koji možda nećete ni primetiti u brojnu. Samo se pripremite sada. Za kraj pitaću vas kako da sprečimo to, kako da ne upadnemo u tu zamku. Šta ako smo upali u zamku, samo sačekajte, jer ima neko ko je upao u zamku. Evo sad ćemo uključiti Vladanu Milojević iz Kruševca, koja je, nažalost, bila žrtva internet prevare. Vladana, dobar dan i hvala što govorite za 150 minuta. Dobar dan svima. Hoćete da nam objasnite kako ste vi došli, ili bolje rečeno upali u tu internet prevaru i o čemu je reč? Pa ja sam ispala veoma naivna.
Naime, imala sam neki nalog koji je biznis nalog poslovni i na njemu se nisam snimala ja. Radi se o nekom nameštaju i sve fotografije su bile nameštaje. I tih dana sam postavila neki video u cilju reklame na kome moje dete skače po nekom krevetu i sutradan mi je stigla poruka sa vrlo jednog profila koji je delovao vrlo uverljivo da sam prekršila neka autorska prava i da bi trebalo da popunim neki link jer će mi u suprotnom suspendovati nalog na primjer, 24 sata. Dobro. I ja sam to ostavila tako, bio je badnji dan, pa Božić sutradan i ja kažem dobro, nema veze, neka tako do sutra. Međutim, sutra ponovo meni stiže poruka, ostalo vam je još malo vremena, suspendovat ćemo vam nalog, popunite link i sad kako je Božić kod nas, gužva, rodbina, prijatelji, ja sam taj link samo popunila i tu je bio kraj. Znači, tu je bio kraj s mojim nalogom, te kada sam popunila sam shvatila zapravo šta sam uradila, a pritom je profil uložila u njega i novac i vreme, imala na primjer nekih 35.000 ljudi koji su profil pratili za godinu dana i onda kreće od strane ljudi koji su mi uzeli nalog, maltretiranje, da im uplatim novac, da će mi vratiti nalog, da danima već na broju telefona. Ja sam se obratila i Instagramu i Facebooku, pa i udeljenju za cyber kriminal, međutim i nekim stručnjacima koji kao vraćaju naloge, međutim ništa od toga nije bilo i jednostavno sam morala da krenem od početka. Čekajte, Vladana, interesuje me, jeste vi prijavili nekome? Postoji služba u policiji? Šta su vam oni rekli? Šta je rekla policija? Pa policija je rekla da će imati u vidu taj moj slučaj, ali verovatno je za njih taj moj nalog nevažan, u smislu da to nije neki ogroman nalog, da vjerojatno imaju neka preča posla kojima se bave od mog nekog. Jeste vi izgubili neke pare? Pa u suštini da, jer ja sam ulagala novac u taj, to je biznis nalog, dakle nije privatni. I ulagala sam u kampanju, naravno, i godinu dana, i novca, i truda, i vremena, i svega, da bi ti ljudi koji su mi ga uzeli, Turci su u pitanju, tražili, na primjer, meni nekih 150 evra da mi vrate taj nalog. Aha, znači oni sad tako hakuju, uzmu vam profil i onda, pa to ko sa automobilom nekada, ukradu vam Golfa dvojku i onda sećate Golfa dvojku. I onda vam traže pare da vam vrate Golfa dvojku. Ili ransomware, gde se praktično virus uđe preko, kako uđe? Tako što neko od zaposlenih klikne na neki link u nekoj poruci i odjedanput su svi podaci firme, ne samo na toj radnoj stanici i na serverima, ne mora da bude odmah. Krene proces koji traje nedelju dana da vi lepo uradite backup svih podataka pa da i backupi budu zaraženi i onda vam sve bude šifrovano. Onda se traže još mnogo veći otkupi. Gospodine Rodiću, kako mi da se mi nismo svi hakeri, znate? Mi nismo svi IT stručnjaci kao vi, kao ti neki koji se time bave. Kako Vladana, koja je još uvek na vezi, ja, Boki i svi mi koji sad pratimo 150 minuta, a dobili smo, mislim da se pojavljaš u ovom videu, kako da se zaštitimo od takvih stvari i da budemo opušteni ili ne možemo da budemo opušteni? Moramo da budemo razumno nepoverljivi. Dobro. Znači, šta to znači izgleda vam sumnjivo? Vrlo često dobijamo poruke na ćirilici. Dobro. Srpski jezik sa nekim čudnim konstrukcijama. To su automatski generisane poruke na hiljade takvih. Ovo je bio usmereni napad. Jer mislite da vas pitam, ovo je, pazite, napad smo da ja sam dobio na latinici i srpski. Kako kad? Je li ovaj napad iz Srbije ili je napad negde od preko? Bilo odakle. Ne postoji, pazite, ne postoji ta razlika da li je iz Srbije ili iz inostranstva. Ima veze što se tiče neke eventualne istrage. A šta vi mislite? Non stop, sve vreme se vrši skeniranje svih adresa na internetu i svih uređaja. Govorimo o zlonamernom skeniranju. Pa onda da vam kažem, gospodine Rodiću, da ne budem ja malo sad pretaran, da ne pretaram, ali ovaj treći svetski rat je odavno počeo onda, a? Digitalni jeste. Da, digitalni jeste. Da vam kažem, evo, Vladana, i ako ste dalje na vezi, da li me čujete? Da. Vladana, evo, vi ste spominjali danas nameštaj, je li tako? Tako je. Tako je. Pazite sad. Ja sam računala... Samo sekund, nemamo mnogo vremena da vam kažem, probili smo sve termine. Vladana, samo da vam kažem, spominjali smo nameštaj i verujte mi na reč, sada kad završi se emisija, ja kad uzem telefon i ulogujem se na Instagram profil, meni će izaći
bezbroj linkova vezano za namještaj. Neko nas, gospodine Rodiću, prisluškuje ili smo odavno negde, ja ne znam. Ja ne znam kako je to, meni se 1000 puta to dogodilo. Ništa čudno. Ništa čudno. Znači, uključuju se i kamera i mikrofon povremeno, automatski. Ne radi se o tome da neki administrator negde sedi, pa viri. Gospodine Rodiću, ja vama poklanjam moj telefon, od danas nemam telefon. Evo ovako, javno, pa nekako me pre... Daj, Boki, tvoj telefon. Daj gospodinu Rodiću telefon. Vladana, mnogo hvala. Mnogo vam hvala. Ako neko hoće još gospodinu Rodiću da da telefon, evo izvolite. Ja ću stvarno da odnesem telefona, pa ćete da me jurite. Jer pazite, ostavio sam ovde ispred studija tašnu sa dokumentima, novčanikom, sve to, nikakav problem. Telefon sam isključio da ne pozvoni, ali se ne odvajam od telefona. Svi smo takvi, vezani smo za to. I osjećamo se sigurnim zato što je telefon u našoj ruci, a gde su podaci u njemu? Mi mislimo da su tu i još negde. A u tašni imate sigurno 5000 evra koje ste eto tek tako danas poneli i sad kad ste bude vratili, njih nema. Šalim se. Kažem, imam puno poverenje, ali se instinktivno ne odvajamo telefona i niko se ne odvaja. Postali smo zavisni. Nosite ih, prodajte ih jeftino. Hvala vam najljepše na ugostovanju, bilo mi zadovoljstvo da pričam. Izvinite na samom početku. Nema problema. Ali da vam kažem, tako izgledate i tako govorite da zvanje od profesora i tekako zaslužujete.